Znaš kate kako, nisam im držao sreću, ne znam, ali ne bi loše mi malo dole iz tih kraja dođemo, da im ne pokažemo šta je život, šta je lepota življenja i to, da im razbijemo te predrasude evropske i njihove koje su nam doneli ovde u Srbiju, da ih naučimo. Pa one jadne, kad bi ja pošao ove moje grljaše dole, poludele bi više. One bi se preselile dole da žive, ne bi zaboravile bi i Anu, i ovu, i Milicu, i sve živo. Progledale bi, bre. Progledale.